żeby się jadą, ja mogę. Ahí está.
Stadion, Pastor, Fußball, Dobro? Jasno, okej. Mislim, skupaj nešto, što su četiri. Dobro su se stavili na tenci da budu i rebore. Ajde, onda vižu mrtvo čvora. Da li da znaš da zaviš mrtvo čvora? Hvala ti. Napred, nazad. Napred, nazad se vraćam. Da, za šara nego sad hoću kako zrle baca ovoga. Ne, znaš kako, kako bi ja dobio iskreno, sada da ja. To je najbolji trener, ja tvrdim da je to najbolji mladi trener kod nas, sigurno.
Božića dovedu. Zdrve ko kiper, bok te. Miodraga Božića dovedu. Šorni ga nogu. Ne ispraćam, slavno, sve jedno, da gotim. Ne, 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 to je to da